Od Osečine do Bratačića penjemo se novim asfaltnim putem, dokle god pogled doseže, sa brda na brdo, tek poneka kuća, nešto obradive zemlje pod voćnjacima ili u pripremi za narednu setvu. Ponegde ima i pašnjaka. Despotoviće zatičemo u bitnom poslu za svako domaćinstvo u ovo doba godine, pečenju rakije. Šljiva je ovde tradicija od davnina, a usput se gaje malina i kupina. Nekada su deda i otac našeg domaćina od toga mogli da žive, danas teško. Malina je manja cena, kupina je ona isto tako, šljiva isto s obzirom da ima je prilično dosta, idemo i u rakiju, dosta pečemo rakije, a nešto ide i za predaju. Ali je mala cena, nije isplativo da se može čovjek time da se bavi. I onda zato sam ja rešio da kupim koze i da počnem sa kozama. Milovan je ovaj zapad nabavio aprilu ove godine. Pre toga se niko nije bavio kozarstvom, tako da su se sva saznanja o tome bazirala na pričama i iskustvima drugih. Nisam toliko imao iskustva. Počeo sam tako držati. Jednu sam držao stariju kozu i jednu jaricu i onda sam rešio tako da kupim više komada, da bi proširio to stado, da imam više. Sad imam trenutno 26 muzni i imam 8 jarica, imam 3 jarca. Objekat sam napravio, od drveta je sve, 12x5 je štala, ova nova, ova stara je 8x4 od betonskih blokova, ali sam ovu staru napravio, eto tako sam što kaže čuo, da je zdravije za koze, za ovce, da je zdravo drvo. I onda sam rešio to drveni stubovi, daska strugana i gore sam pokrio trava, onda najlon i gore ova šarovina od kukuruza. To je, kaže, za njih zdravo i da ima vazduha. Toliki broj koza nije igra za nekoga ko tek počinje da se bavi kozarstvom, a najzahtevnija je svakako muža. To je naš sagovornik slutio, pomalo i praktično iskusio, pa je ubrzo predupredio problem u vezi sa tim. Držali smo prve krave, pa smo muzli ručno. Sad smo ja i žena muzli jedno 3 meseca ručno i onda sam kupio muzilicu. I sad muzemo sa muzilicom. Imam jednu, a rešavam da kupim još jednu, da proširim stado do jedno 50-60 komada. Ni koze ne bi Despotovićima mnogo sreće donele, posebno pneumatičene. Jeftinije u nabavci, ali bez ikakvih posticaja, da odnedavno ovde ne postoji jedna ozbiljna mlekara koja otkupljuje kozje mleko. Predaje mleko, gore ova firma Koza Nostra. Na ovu količinu koza imam priličnu količinu mleka. Sad kad budem proširio zadalje, rešavam da još veću količinu mleka proširim da bi imao veću normalnu zaradu i zato sam i napravio ovaj objekat veći i tako. Milovan kaže da planira uskoro da nabavi još koza jer je saradnja sa mlekarom dobra, pa ima prostora za veći plasman mleka. Inače u poljoprivredi, pa sada i kozarstvu je angažovana cela porodica. Pa imam ja i žena i majka i burazer, nas četvoro. Koze držimo i kaže vam, od maline i kupine imao sam prilično neku lepu količinu maline i kupine i šljive, ali nije to sve dovoljno da bi čovjek, što kaže, sve želje što ima u životu da ostvari od tih para. Mora da se još nešto pored toga da se radi da bi ostvario ono što treba da se uradi sve. Sad na ovoj količini onako bi mogao malo, što kaže, normalno da čovjek živi, a zato i planiram da uvećam to stado da bi mogao malo veću zaradu da imam i tako. Despotovići će izvesno vrlo brzo nabaviti još koza. Želja im je da to sada budu umatičene životinje kako bi mogli da ostvare pravo na državne podsticaje. Novca treba jer je teško novim terenima obezbediti hranu za životinje i teško i skupo.